gnjoki, ne znam kako mi se sad jazno. Ja se jedno vreme, znači, na te knjige. A ovo je dobro da je spremno, zato što ima kupu sa spovrćima, malo, možda jedna plaća. Ti ćeš, ja ne mogu, lepo. A što? Probaj ću s ovim ljudima, sam nima sam. Probaj. A šta ćeš ti da jedeš? Da ću ugrati ovaj, pa ću već sam ostavio. Jel imaš kabel? Nisam vrasti da idem na plaćate, imam još ugodi štela. Ne, dobro, ne. Ćeš ovdje da jedeš? Iđite što stvarno, nešto. Završi emisija, brate. Ja ne mogu da verujem. Joj, hvala, Davide. Da, ovdje ćemo. Završi se emisija, oni dalje. Dobro. Ovo nikad nisam jela ovo. Ej, znaš kako lepo? Ja volim tako kupus. Znaš, pa ćemo. Hvala, brate. Samo pozivljala. Mi je počeo na Kinjeze, to je nas pogledaj na stojima. Na Kinjeze mi je ovaj kupus potičao. Kako da ne? Evo ja sam predstavljena. Moram da psujem. A pitanje za koje vam najlepše, jer razmišljam kada ste se bili, pa sam razmišljam da to mi onda kop. Mi se samo putovanja. Na putovanja. Ja sam na putovanja. Odiro. Samo tebe vidim ja, razigrana bez sve. Redio da ne možu da lepa pitanja, ali mene neko mora bi usera. Filipe! E, znaš ako ubacuje se nekoliko, kao da je bio sa vama, znaš? Kao da je putao i bio sa vama u krevetu. Kao da znam šta smo mislili i imali poživjeli. Sto puta sam rekao. Nema, ispada stvarno kao da je ono, na tom kako. Kao da sam, znaš šta više, uhođe da ga bomo daviš. Rekla sam joj da ne treba tako, da treba vi kao vazduh. Šta ima da ga daviš ako nema potrebe, ako nije nešto uvezano? Ovo to sad? Da. Čovjek nastavlja, mi smo zajedno, ti opet ti telefon ne daviš. Jebo te dosta. Ajde, mi jedan od pijali pjesmi, dođi vam, majka. Danas budi, majka, budi me, sine, svadba ti. Kako ide ono? Svadba ti je. Dobre. Da, ja obožam. Jo, Brendo, nekakve si ti. Evo, šta ja? Buongiorno Italia, buongiorno Maria. Na. A ko jedeš Kinez, jedeš ono ljuti ili? Pa neka ljuta, neka ne. Uglavnom, da, to. Uglavnom moja pila kineskih rikija. A nije ih jedeš, ne. I nekad volim da ljuta, nekad volim da... Ja sečam sam jedan ljuta, to mi suze idu. A voliš? Obožavam. Jezi. Paš me jedan, o, kako mi se sad jede. A jesi bila tamo u onom, kako se zove jebote, preko puta Jerry, ono... Da, bila sam. Kako zove? Ne znam kako se zove, ja sam bila, mnogo dobro. Najbolji mi je, najbolji kinijski restoran je tamo. Ja volim Macao najviše. Ja ne volim, još mi se ne sviđa. Ja, kako se zove bre taj? Ali znaš šta vam preko puta Jerry, ali? Aha. Znači je odlično. Došli imam odlično brkinsko. Jesi jela? Ja sam jela u kineskom restoranu. Čips od hobotnice. Znaš kako je dobro? Ovako veliko, bijelo ovako. Hrskavo i da dobiješ ovako tanjir ovako veliko. Znaš kako je? Tu ili jedno ili drugo? Mislim da si baš u Jerryu jela. Kako Jerry je to? Imaš i kada imaš neki umak. Što? Ima. Jesi jela kukuruz pohovanima? Ne. Na vodi što je. Znači, ludo.
pokloni kukuruz. Znaš i kako je dobro, krckavo. Evo ko je meni pravi prijatelj, što vam nije jasno? Shangri-La. Da, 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 jesu. Marko, ćemo ljuti faferon? A? Možno faferon, ono ljuti. Ma, ljuti. A? Ja kad uveče jedem feferone, ja se previše uzbudim i ne mogu da spavam. Oh, nije mi dobro. Jer ako je staro hledove neki unutra, pravi. Mislim, ne feferone, ljuto, generalno. Ne, ne,